U pregledu štampe ovog jutra je Veljko Lalić, glavni i odgovorni urednik Nedeljnika, koji u novom broju donosi i dodatak New York Times. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala na pozivu. Teme koje su u današnjoj štampi aktuelne, bile su aktuelne i juče. I naravno pričat ćemo o njima jer su značajni i zaslužuju pažnju. Ali ajmo da krenemo od Nedeljnika, ekskluziva u ovom broju, intervju sa Donaldom Trumpom. Izvinjavam se Srbiji, vrlo upečatljiv naslov. Da li je zaista tako? Pa jeste, ja mislim da je to zaista, juče smo pričali sa nekim starijim kolegama i eto, ono lepo je kad možete najaviti jednu takvu stvar. Zaista smo tri meseca na svake načine pokušavali da dođemo do Donalda Trumpa. Ja mislim da su ti veliki intervjui negde i naš trademark. I kako zaista, ste na posledku uspeli da uspostavite kontakt? Pa uspeli smo na kraju gotovo i tim ličnim kontaktima. To je jedan naš prijatelj koji je u štabu potpredsednika Pensa, Vladimir Rajčić, i onda je preko njega smo na kraju stupili, pošto smo slali gomile mailova. I onda dobro, malo nam je išlo i na ruku što jel da danas mora se boriti za svaki glas i što su glavne te swing state, to je te neodlučne države, postale države da ima dosta Srba. To je Ohio, Michigan, Illinois ima najviše Srba, ali on je tradicionalno demokratski. Tako da zaista jeste bilo. Ja sam dolazio i kod vas na RTS i gledao tu debatu i onda je bila ta priča da su iz štaba imali naređenje da ako prođe dobro u debati da pošalju svima intervjue, i onda smo se onako dopisivali, onako stvarno je bilo napeto. Čak su rekli da nije odgovorio na šest pitanja. Naravno, u tih šest pitanja ljudi će vidjeti, to je, ima 20, mislim, prošli smo sve, ali sam ja samo mislio da odgovori za Srbiju, i zaista je taj odgovor, ja mislim, nešto što će prenositi i region i svet. Dakle, on se izvinjava Srbiji za bombardovanje. Priča da je to bila najveća greška i nazove saveznicima u dva rata. Kaže da će on promeniti potpuno američku spoljnu politiku ako dobije izbore i kako će počistiti taj haos koji su napravili Clintonovi na Balkanu. Tako da zaista mislim da je to, znači, priča naravno o novim odnosima sa Rusijom, o ISIS-u, o tome kakav je on predsjednički kandidat. Mi u tom danu, kada smo pričali, njegove šanse su dosta padale do te druge debate. Kao posledica, da. Gde je preokrenuo neke stvari, ali jeste, i ona tu uverava u nekom trenutku i kaže nikad niko nije dobio u tim unutarstranačkim izborima glasova kao on. Tako da, kažem, mislim da je to jako, jako jedan važan intervju, pošto, kažem, pričali smo, nikada državni sekretar Amerike nije dao intervju srpskim medijima. Dakle, ovo je prvi veliki intervju, prvi put da priča neko Srbiji i da najavljuje još zaokret američke politike. I u interesantnom trenutku u toku kampanje koja je... Pa jeste, da. Pa mislim... Već svi znamo koliko prljava, možemo tako da se izrazimo. Nakon druge debate govorilo se upravo o tome kako je, čini se, cilj i jednog i drugog kandidata da ukažu na propuste i da kompromituju ovog drugog. I, nažalost, i jedan i drugi kandidat imaju dovoljno materijala. Pa mislim da će finale te kampanje, mislim da je ta kampanja, kažem, pošto smo tad bili u špicu tih razgovora unutar njegovog tima, tu je on trebao da zaustavi to krvarenje tog snimka koji je nastao i osipanje u republikanskoj stranci. Mislim da je on to uspeo u jednom prvom trenutku, i sad vidimo da i Wikileaks i da, jel da, kako ste lepo rekli, svi sad pričaju šta se tek čuva za Hillary koji je toliko dugo u politici. Tako da mislim da će zaista biti ovo ipak jako zanimljivi izbori, i mene onako prilično negde podsjećaju i na Brexit, da su svi ubeđeni da taj establishment dobija i da je to normalno, ali morate da razumete da nije lako danas nekoj ženi u Americi posle tog snimka uopšte da kaže da glasa za Trumpa, a ko zna za koga će glasati za 30 dana. Tako da mislim da će biti bitni izbori, mislim bit će u svakom slučaju, i mislim da posebno za naš region i za nas i Clintonova i Trump donose nešto novo. Ovo jeste slučajno ispao, na primjer, sada i američki broj, pošto smo radili i prvi veliki intervju sa američkim novim ambasadorom u sklopu i toga što ste rekli da sad poklanjamo i New York Times, to je izbor njihovih najboljih tekstova, pa je onda sad odjednom ušao i Trump. Tako da mislim, na primjer, da je vrlo zanimljivo da će ljudi danas zaista moći da dobiju jednu snažnu paralelu toga, zato što Kyle Scott prvi put sada priča zaista kroz sve teme, i nekako smo pričali, pošto je njegov naslov, kako razume da tabloidi šalju poruke i da razume te tabloide, da razume te poruke koje dolaze kroz tabloide. Mislim da je poslao zaista jako veliki broj poruka i da će danas ovaj broj da se vrlo analizira u državi. I zaista i tu smo prošli kroz sve teme, od tih odnosa sa Rusijom, od Kosova, od tabloidizacije društva, od toga da od njegove čestitke
od njegove čestitke Vuku Jeremiću, koga je jel da u tom izboru za Generalnu skupštinu praktično i blokirala Amerika do 5. oktobra koji je tada bio aktualan. Tako da zaista mislim da će ljudi moći da dobiju. Dakle, imate predsjedničkog kandidata Amerike, imate s druge strane našeg ambasadora. Dobar uvid u sve aktuelne teme političke u ovom trenutku u svetu. Ja mislim da, kada govorimo o rezultatima nakon druge debate, bez obzira na to što je u poslednje vreme zbog različitih razloga naišao zaista na javnu osudu, analitičari komentarišu kako je Trump možda ostavio bolji utisak, delovao iskrenije, energičnije. Pa ja mislim da je on samo uspeo u toj debati koju kažem, sam pažljivo gledao. Mislim da je njegova ideja bila uopšte da samo zaustavi taj pad koji je bio strašan. S druge strane, zaista, sada kada gledate mainstream medije, oni su potpuno na Hillarinoj strani. Ja da li mislite da je on već izgubio izbore? Pa ja mislim da je velika verovatnoća da može da izgubi izbore ukoliko ne bude ovih 30 dana preokrenuo nešto napadom na Hillary. S druge strane, zaista i Hillary je, danas već svi pričaju da je Bernie Sanders bio kandidat demokrata, on bi lagano dobio te izbore, bukvalno sa 70% ne bi se pričalo o tome. Mislim da je i Amerika kao i svet, i to je ono što pratimo, malo je dosadno tog establishmenta i ta njegova poruka 30 godina si na vlasti, zašto to nisi promenila. Mislim da je dosta jaka. Tako da, kažem, treba videti. Ja sam bio u Londonu, pratio rezultate Brexita i svi novinari su me uveravali da nema šanse Britanija da izađe odatle. I kada ste čitali mainstream mediji, ja sam odavde mislio da će Britanija da usvoji Brexit. I onda sam došao u London i pomislio, Bože, šta ja pričam? Znači, čitate Guardian, ono, ispadnete totalno neobavešteni da uopšte razmišljate na taj način. Tako da mislim da ga ne treba podceniti. Mislim da će ona dobiti veliki broj glasova, ali da to da ima glasove manjina joj donosi prednost u zemljama koje su tradicionalno demokratske. I mislim da ovo što sam sad i čuo iznutra, da su njemu sad najvažniji glasovi Srba i Poljaka, Srbe će imati zbog tog nasleđa sa Hillary, mislim da to zaista može da mu donese te neodlučne države koje u Americi zbog tog elektorskog izbora zaista mogu da donesu možda i jednu veliku iznenađujuću pobedu. Vidjet ćemo u susret trećoj i završnoj debati za jedno mjesec dana na izborima. Preći ćemo na današnju štampu i na teme koje se obrađuju u današnjim novinama. U večernjim novostima Beograd priprema diplomatsku ofanzivu kako bi sprečio otimanje imovine na Kosovu i Metohiji. Predsednik Nikolić upozorava, odgovorit ćemo na napade Albanaca. Neka ne računaju da mogu da se igraju sa nama ili na to da će nas neko bombardovati, poručio je šef naše države. Nama je u interesu kompromis, ali vidimo u retorici predsednika da ćemo biti spremni da odgovorimo na svaki način. Pa ja mislim da je i to negde pitanje, zato kažem da mislim da je i to pitanje globalno negde možemo da uvežemo sa tim izborima u Americi. I danas kad imate jednog kandidata koji se izvinjava Srbima i druge koji praktično su na Balkanu napravili ovaj novi red, mislim da će dosta zavisiti od tih globalnih igara i da, nažalost, jako malo toga zavisi danas od nas na Kosovu. To su danas stvari velikih sila. Iako je moja teorija bila dugo da Srbima možda zaista i posle dugog niza godina odgovara neka predvidivost, jer imate u Republici Srpskoj jednu normalnu vlast i ostalo. Mislim da zaista svaki taj neki sukob, izletanje, kao što vidimo ovo sa Trepčom, ili dakle to je negde u našem primarnom interesu, pošto smo toliko izmučeni i jedini smo u kontinuiranoj krizi od 25 godina, da se te stvari zamrznu i da zemlja pokuša ekonomski da se podigne. Ali mislim da zaista, eto, kao hiljadu puta u našoj istoriji, mislim da će se, iako to možda paradoksalno zvuči, ali i sudbina Trepče o kojoj danas pričamo, rešavati na izborima za mjesec dana u Americi, pošto vidimo da su velike razlike. I mislim da je danas zaista primarno da pokušamo da spustimo tenzije i da sačekamo da vidimo posle tih izbora. Kako će se situacija razvijeti? O tome piše i politika. Odluka vlade o Trepči ima pravno dejstvo. Srbija polazi od toga da je Kosovo i Metohija sastavni deo naše države i pravnog poretka, pa polažemo i svojinska prava na imovinu na teritoriji Kosova i Metohije, kaže profesor Bojan Milisavljević. Pa jeste, to su te. Ja mislim da je pitanje imovine ključno pitanje na,
na Kosovu. I ako ali je Priština cijelo... uporno odbija dijalog o tom jeste. Pitanju. Ali to je to, jel da mi pričamo o tome da crkvi treba da se vrati zemljište i da Zapad vrlo dobro razume šta je svojina i da je to jedina stvar koja je neupitna uvek kada pričate na Zapadu, ali i vi ste propustili jel da crkvi vratite 50 godina ili 60 godina da pokrenete tu imovinu i to je to naše kašnjenje ili to naše lako ćemo, tako da... A zbog čega mislite da međunarodna zajednica u ovom slučaju konkretno ćuti? Da li su okupirani nekim, uslovno rečeno, većim problemima? Pa nisu sigurno. Mislim, naravno da Priština je s druge strane, sa razliku od nas, pokazala, jel da je istorijski da može da čeka 30 godina dok ne dobije mig da nešto postigne. Kaže, mislim, to je, svet je takav da vi zbog Sirije i zbog nekog dogovora oko generalnog sekretara može da se zapali svet je globalno selo, da se to vrati na drugi način i da istrgujete tako da, ne znam, ja sad Trepča, mislim, ne mislim da je to slučaj, ali hoću da kažem da zaista ne možete budete u glavi velikih sila, ali je toliko propuštenih šansi da, mislim, da neki krovni dogovor oko toga treba da se pronađe ili da se zaista sačeka neko bolje vreme za rešavanje tako važnih stvari. Ili novembar i redovna sednica Saveta bezbednosti. U današnjem danasu, Rama i Vučić je danas u Beogradu, sutra u Nišu. U sred krize u normalizaciji sa Prištinom u Srbiji dolazi premijer Albanije. Šta bi to moglo da znači? Pa dobro, on dolazi na tu promociju svoje knjige. Mislim da je zaista dobro da se otvaraju ti, da se normalizuju ti odnosi. I mislim da posle, jel da, zaista decenija tih antagonizama i povećavanja sukoba Srba i Albanaca, danas već gotovo kao dva najveća naroda u ovom regionu. Mislim da je zaista dosta dobro da se preskoči i taj deo sa Prištinom koji je teško rešiti i da pokušamo direktno sa predstavnicima naroda da relaksiramo te odnose. Veliko hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Dakle, u današnjem nedeljniku ekskluziva intervju sa Donaldom Trumpom. I poklon New York Times. Dakle, da ne zaboravimo poklon. Hvala još jednom.